Bilo bi dobro da za naše gledaoce kažemo neke preporuke kako svi posetioci zaštićenog područja treba da se odnose prema životinskom svetu. Da, pa uglavnom nam kažu vodiči kada vode decu ili bilo koje posetioce da oni sreću slepe miševe, pošto slepi miševi preko dana nisu aktivni, pasivni su, odmaraju, a preko noći, odnosno u sumrak i u svitanje, izlaze iz svojih skloništa i love. Tako da, kada posetioci uđu u pećinu, ne bi trebali da bih uznemiravaju, naravno, zato što to je njihova kuća i trebali bi da ih pustimo da se odmore. I ono što je jako bitno jeste da, pored toga što ne trebamo, naravno, da ih pipamo ili, ne znam, hvatamo, trebali bi ljudi da budu malo tiši, jer njima, kao i nama, mislim, oni isto čuju, smeta im buka, tako da, eto, to su neke preporuke. E sad, generalno, preporuke za gradove koje mi dajemo građanima, pošto kontakt Prirodnjačkog muzeja stoji kao kontakt da mogu ljudi da se obrate ako nalete na slepog miša, generalne preporuke jesu da, ako vam uleti slepi miš u kuću, ugasite svetlo, otvorite prozor, napustite prostoriju i on će izaći, jer on je ušao ili, mislim, greškom je ušao u vašu kuću. Ili je uleteo za nekim insektom ili ga je nešto privuklo, ali uglavnom on nema nameru da se zadrži kod vas. Tako da, samo smireno, ugasi se svetlo, otvori se prozor i u 90% slučajeva oni izađu. Isto tako, ako se nađe slepi miš, preporuka je da se pozove Prirodnjački muzej i onda mi u zavisnosti od situacije dajemo savet. U 90% najbolje bi bilo da se jedinka, odnosno jedinke se uvek vraćaju na mestima gde su uhvaćene i zapažene, zato što je to njihovo stanište, jednostavno to je, oni tu žive i znaju gde su im skloništa, gde su im lovne teritorije, tako da najbolje bi bilo u suštini da se u skladu, naravno, sa tim ko pozove, odnosno u dogovoru, jedinka odmah i pusti. Naravno, ukoliko je povređena jedinka, mi onda preuzimamo pa se dalje bavimo njome, ali i svakako i mi puštamo na kraju. Kada već pričamo o preporukama kako reagovati i kako se odnositi prema životinskom svetu, postoje i razna praznovjerna, odnosno pogrešna ubeđenja i uverenja za određene vrste životinja. Jeste, interesantno je za životinje koje ulaze u pećinu ili se nalaze u blizini pećina, zaista su razna sujever. Za slepe miševe, ono koje je najrasprostanjenije je da se upliće u kosu. Slepi miš neće da se uplete u kosu, niti mu je to namera. Jedino, i to ne u pećini, čini mi se, nego možda na otvorenom, mladi slepevi miševi kad polete. Oni vas vide kao stub ili objekat ili drvo, oni se brzo umore i glede da slete na najbliže mesto ili stanište i onda mogu slučajno, ali to se izuzetno, izuzetno retko dešava. Evo, mi ulazimo veoma često u pećine, nikad nam se nije desilo. Evo, vidite, ja imam dužu kosu, nije mi se nikad upleo slepi miš. Drugo verovanje je vezano za daždevnjaka. Prošle godine smo našli daždevnjak, on je jedan jako zanimljiv repati vodozemac, prilično velike, otprilike do 22 cm može da naraste. On jeste, sadrži otrove u koži, ima crnu kožu, onako baš jako lepo izgleda, kao igračka, sjajan sa žutim ili narandžastim pegama. Ali nije otrovan u smislu ako ga vi vidite. Čak i ako ga dodirnete, nemate rane na ruci, neće vam nauditi. Opasno je kad se deca igraju sa daždevnjakom pa zaborave i onda protrljaju oči ili usta, doći će do nadražaja sluzokože. Kad bi pas pojeo daždevnjaka, znači morate da pazite na svog ljubimca, može da dođe do otrovanja, mada životinje su nekako instinktivno osjećaju i daždevnjak ima boje koje upozorava, pa se to ne dešava. Za poskoka, recimo, važi verovanje da skače, nije istina. Poskok će da pobegne ukoliko vas vidi, zato što ste vi veliki, visoki i ne predstavljate njegov plen. Može da se desi poskok čak i da vas ujede, da ne ubrizga otrovljan, je to njemu potrebno za miševe i za pacove i za plen za koji mu je potreban da preživi. Za daždevnjaka važi još jedno zanimljiva priča vezana za daždevnjaka, to da može tako glasno da pisne da ogluvite. To isto nije tačno. Kao što vidite, ja sam često, barem jednom godišnje držim daždevnjaka u ruci ili je blizu mene, još uvek odlično čujem, tako da nemojte da verujete tim raznim pričama, jesu zanimljive za ispričati, ali prave neki bezrazložni strah. I zato je najbolje, kažem, samo posmatrati, eventualno slikati ih,
ih i zaobići, ukoliko niste sigurni da li je životinja opasna ili nije, ali ima nekih neotrovnih zmija koje liče na otrovnice i ljude pomisle recimo čim je šarena zmija da je šarka, što nije tačno. Znači vi najbolje zaobiđite tu zmiju, a zmija ukoliko ima prostora će prva da pobegne. U proleće je nezgodno, ali se one sunčaju i dolazi vreme parenja kad su one mnogo manje, sve životinje su mnogo manje oprezne, tako da možete da ih iznenadite i zato planinari ne nose štab da bi se baš mnogo pomogli, nego taj zvuk, zmije osjećaju vibracije, nemaju spoljašnje ušne školjke, ali vibracije jako dobro osjećaju, da one to osjete preko svog tela na vreme i pobegnu od vas. I ja na terenu koje se bavim zmijama jako retko nađem zmije, pre nađu oni koji tražu gljive ili biljke koje su tu ovako, ne kreću se brzo, čeprkaju po travici i onda nalete na zmije. Vi kad ih tražite, obično ih ne nađete.